Ja sam rođen ispod Jastrepca. To je lepa planina dola na jugu. Ali su me sa otprilike 2-3 godine roditelji doveli u Beograd. Od muzike sam slušao u to vreme najviše Ray Charlesa, doduši danas ga slušam. Ja to smatram poslom, slušanje muzike za profesionalce je posao. Ja sam u nekim svojim snovima znao da ću postati poznat. Ali na neki način u zapadnom svetu i da mi treba umetničko ime. Jer sam ja čitao da skoro svi glumci i svi pevači u svetu imaju umetnička imena. Dok jedne noći nije stigao čovjek, pravi čovjek na pravo mesto. Generalni menadžer CBS-a, Columbia Broadcasting Sistema, dao mi vizit kartu i rekao je, javi se. Napravio mi je probne snimke i on čovjek kaže, treba da snimimo ploču, ploču za Columbia, strašno. To ja kažem, Leo Martin je firma. I tako sam postao Leo Martin. Ali znam da nikad više nećeš doći u moju sobu dok mirno spava grad. U meni tada potajno i silno poleće ljubav i bit ću opet mlad. Ali sam je odlučio mi da se vratim u Jugoslaviju. A zašto? Nisam ja čovjek za taj njihov način života. I shvatio sam da će meni da bude lepše u mojoj zemlji. Ja sam to rekao svom menadžeru jedne večeri. Čovjek kad nije pao sa stolice, kako se vraća? I ja mu kažem, rekao, Bruno, dođi u Beograd i budi moj gost mjesec dana. Onda ćeš me razumeti. I dođe on. I ostane mjesec dana. I na povratku kažem, u pravu si. Da, kaže, ipak vi ovdje lepše živite. I to je istina. To je istina. Ne može gastarbajter lepo da živi. Ja sam bio gastarbajter. To nije lep život. Meni je falila mi je moja zemlja. Ne iz nekog lokal patriotizma ili tako nešto, nego koren. I to me je strašno vuklo, nostalgija teška. Nostalgija je teška bolest. Posle 10 godina duge evropske karijere, Miloš Jović se u Jugoslaviju vratio kao Leo Martin. Iako je imao potrebu da se odmori od svega, prihvata poziv Sedmorice mladih da im se pridruži na turneji po Sovjetskom savezu. Brazilu, onda smo se dogovorili. Yes, od danas svi nećemo trunku alkohola popimo. Uf. Jesi razumemo? Yes. Daj ruku. Evo. Od danas ni kapljice više. Znaš, sad nam fali piće da proslavimo ovaj dogovor. Ajde, vedi. Svi kažu, teško ostaviti piće. Evo ti, 5 minuta kako je prošlo, evo, ništa mi nije. Jesa, vidi. Ništa mi nije. Vi! Šta vi? Vi piće! Novo! Sram te bilo. Što sram? Kako te nije sramota? Pa kakav si ti karakter, bre? Šta smo se malo pre dogovarali, a? Pa dobro sad, a šta sad? Pa dobro, kad je već tu, da ne propadne više ovako. Probavim, da. Da napravimo ovako. Uzmi ti ovu flašu, meti iza leđa i drži u jednu ruku, a ja ću da pogađam. Ako pogodim, onda će da popijem. Valjda će pogodiš. A ako ne pogodim, onda će bacimo ovako. Dobro, ajde. Pazi ovako. U desnu ruku. Polako, Jovo. Gde žuriš? Razmisli malo. Kada ste bili tih 6 mjeseci u Sovjetskom savezu, je li drugačija bila publika, je li drugačiji bio vaš osjećaj, emocija, svi doživljaj tamo, da li je drugačije nego na zapadu, na primjer? Ili je da, sve to drugačije. Drugačije nego na zapadu. Na zapadu je, aplauz je poštovanje. A u Sovjetskom savezu ili kod nas u zemlji je emocija. To su različite stvari. Na zapadu vam aplaudiraju zato što cene vaš rad, vaš trud i vaš kvalitet.
i vašu popularnost. A u Sovjetskom savezu je emocija. Ja sam pevao na srpskom u Sovjetskom savezu. Oni kao da su to razumeli. Neke pesme sam na srpskom pevao. Oni su razumeli to. Možda i nisu razumeli sve reči, ali su emociju shvatili i osetili. Čudesna publika je u Sovjetskom savezu. Publika, fantastična publika. I posle sam ja još mnogo puta išao u Sovjetski savez. Naravno, dok nije došlo do promjena u Sovjetskom savezu, onda više mi nismo bili interesantni, nego su oni zvali da dođe Elton John, Tom Jones, zvali su svetska imena. Jer mi smo za njih bili svetska imena. Oh, it's crying time again, you're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. I can tell by the way you call me darling that it won't be long before it's crying time. Kako biste nam opisali Toma Jonesa i Engelberta Humperdinga? To su obični ljudi, koji sam i ja običan čovjek, koji se bavi poslom vezan za široku popularnost. Su toliko obični ljudi da ne možete da... I da sam ja padao u nesvest od iznenađenja. Sam sedio sa Tom Jonesom do ujutru u kafani. On pije pivo. Ja pijem šampanjac. Hoću da vam kažem te, jedan potpuno normalno, oni su do te mere profesionalci da je to kod nas nezamislivo. Ali su... Jedan i drugi, jel? Svi su oni fini. Mira i Matija je bila neprijatna malo. Malo histerična bila i tako. Trema baš je bila, baš onako trema je ubijala, ali svi ostali. Ja sam, na primjer, snimio nekoliko show programa sa Antoanom, koji je velika zvezda bio u to vreme u Francuskoj i u Zapadnoj Evropi. Mi smo ko školski drugovi bili. To su ljudi, naravno, publika ih vidi drugim očima. I ja sam ih tako vidio dok ih nisam upoznao, a onda smo postali drugari. Su obični ljudi, veliki obični ljudi. Po povratku u Jugoslaviju nastupate na festivalima. Kako pamtite festivale tih godina, tih decenija? Festivali su jedna veoma važna stvar za pevača, pogotovo za mlade pevače. To je izuzetna šansa da se mladi pevač pojavi i da mu krene karijera. Naravno, ako ima sve preduslove za tako nešto. Festivali su bili glamurozni, praćeni medijima, snimala je televizija, sve uživo išlo i orkestar i pevanje. Bili su značajna stvar u kulturi naše zemlje, tadašnje zemlje. Festivali su bio baš važan deo kulture. I ko osvoji neku nagradu na festivalu, on postaje poznat. Ne mora da plati da bi postao poznat, kao što se danas plaća. Prodaš njivu i hoćeš da budeš poznat. I to ne ide. Šta je to za njivu? Hoću da kažem da je teško bilo i doći do festivala. Ne, filteri su bili jako teški. Morao je čovjek da posjeduje baš kvalitete i muzičke, znači da dobro peva, scenske, da ipak zna na sceni da se ponaša. Zatim da kad peva da ga razumeš šta peva, ne da ispod ide tekst. Znači, mora da ima i dobru dikciju. Sve to moralo da se ima. E sad, neki su, uglavnom svi koji su nastupali na festivalu su postali poznati ljudi širom velike zemlje, velike Jugoslavije. Jer festivali su to pomogli, zato što svaka pesma sa festivala, još ako je pobednička ili neku nagradu osvojila, ona se emituje na svim mogućim medijima
u celoj zemlji. E, ja sam zahvalan festivalima i zahvalan sam što su me zvali i zahvalan sam pre svega čoveku koga više nema među nama. Prošle godine otišao Vojkan Borisavljević. Sam sa njegovim pesmama najviše uspeha imao na festivalima. Vojkan mi je mnogo pomogao u karijeri i hvala mu. Put do slave i bogatstva, put do trona, od uvek je bio isti. Od iskona, put do pakla i ponora, put do sloma, od uvek je bio isti. Od iskona, niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi. Svako juče ostavlja nam tragu kosi. Doba prošlo i buduće, priča ista. Sve što si ja i ne mora da zablista. Odiseja, Odiseja, staza trnja ili staza orhideja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nova Odiseja. U principu ja pevam ljubavne pesme, a Odiseja nema veze s tim. Sa ljubavlju. Odiseja je jedna pesma, da kažem to, puna poslovica nekih. Ali svako nađe sebe u Odiseji. Neverovatno je prosto. Ta pesma čudno nešto ima u sebi. Ja sam ih dobro otpevao i to ti ljudi kad čuju tu pesmu nekako svi kao da polete. A nema nikakvih emocija u toj pesmi, ima samo goli život. Odiseja je goli život. Niko ne zna šta ga čeka. To sve neke istine. Da li ste nekada učestvovali na Euroviziji? Ne, nisam. Zašto? Pa bila je jedna prilika da učestvujem, ali sam ja odbio da idem na Euroviziju i posle toga nije više bilo prilika. A odbio sam zato što baš sa pesmom Odiseja Opatijski festival je inače bio festival zabavne muzike. Jedne godine, 73. je bio festival gde je birana pesma za Euroviziju. I Vojkan i ja smo poslali pesmu Odiseja. I napravili smo demo snimak i naravno tamo taj kolegijum i već kako. Oni su zaključili da je to najbolja pesma, da je najbolja i da će najverovatnije da bude izabrana za predstavnika našeg za Euroviziju. I već je počelo da se priča o tome. Onda sam ja Vojkanu ukazao, Vojkane, ako mi ne dozvole da Odiseju na Euroviziji pevam na engleskom, ja je neću pevati ni na Opatiji. On je kazao, ti nisi normalan. Možda nisam normalan, ali ja imam svoj razlog zašto. Zašto hoću da na Euroviziji pevam tu pesmu na engleskom? Pa zašto? Pa zato što Andrića u engleskoj ne čitaju na srpskom. Eto zato rekao. Šta mi propagiramo, muziku ili jezik? Mislim, ja sam imao neke svoje argumente, normalno. Osim toga, ja sam znao taj zapadni show biznis. I sad ću ja sad idem na Euroviziju i plasiram srpski jezik, mislim, da se razumemo nešto. Međutim, naravno da su odmah svi graknuli, a ne, mora na srpskom, mislim. Ja ne razumem tu vrstu patriotizma. Uopšte ne shvataju ljudi, nisu shvatili, danas shvataju, ali nekad nisu shvatili uopšte šta je show biznis. Da li ste gledali izbor za pesmu Eurovizije? Delimično. Nisam gledao. Ja odavno ne gledam Euroviziju, zato što Eurovizija odavno nije upravo ovo što sam govorio.
Eurovizija odavno nije filter za dobru muziku. Nekad se sa Eurovizije su ostali svetski hitovi, ali stvarni hitovi koji se danas pevaju i sviraju. Od Cliff Richarda, Congratulations, pa da ne spominjamo ABBA. A kad smo kod ABBA, ja sam ipak bio u pravu što sam tražio da ako idem na Euroviziju, pevam na engleskom. Pa ABBA je nastupala, da li dva ili tri puta na Euroviziji, i pevali su na švedskom. I ništa. Pa nisu oni mnogo promenili svoju muziku. Kad su otpevali na engleskom prvi put na Euroviziji, to je postao svetski hit. A muzika skoro ista. Mislim, isti zvuk. I zato kažem ABBA, na primjer, to je bila Eurovizija tada, pa onaj, kako se zvao, nemamo, Johnny Logan. Logan, da bome, dobro ste me podsjetili. I njegove pesme se danas pevaju. Nisu i pevači dobri. Danas je Eurovizija. Zato sam i rekao, muzika je počela da se gleda. I sve manje bila muzika, sve više slika. Tako i danas. Sad na ovoj prošloj Euroviziji to je bilo za gledanje, za slušanje nije bilo. Moram da priznam. Georgia, Georgia, and hold the truth. Just an old sweet song. Keep Georgia on my mind. Georgia. Said a Georgia, Georgia, that song of you comes so sweet and clear as moonlight through the pine. Ako kažemo da muzika oslikava vreme u kom nastaje, kako biste opisali muziku recimo od perioda kraja Drugog svjetskog rata do nekih 90-ih godina i nakon 90-ih i ove današnje, naravno? Pa do 90-ih godina ili do sredine 80-ih, od kraja Drugog svjetskog rata pa do tog vremena, kod nas se pravila i slušala muzika. To je važan moment da se muzika sluša. Već od sredine 80-ih godina muzika je počela da se gleda. I to je počela da kvari muziku, a da ulepšava sliku. Ta slika nema nikakve veze sa muzikom. Zašto danas žive pesme iz tih perioda ranijih? Žive pesme iz 50-ih godina. Iz 60-ih. Sve moje jeseni su tužne, na primjer, ili takve neke. To su festivalske pesme bile. Sve moje jeseni su tužne, dani plačni su svi, a moje oči još su vlažne, suza i pola tra. Zato danas i postoje ti takozvani evergreen hitovi iz tih nekih vremena. Današnja muzika ne može da bude evergreen muzika. Nema šanse. Zato što nema tu muzičku vrednost, tu vrednost teksta i tu vrednost interpretacije. U istom stanu živimo, toplu postelju delimo, isto nas vino opija. Ipak smo daleki ti i ja, ipak smo daleki ti i ja. Ponavice se ljubimo, ponekad možda lažemo, zajedno tolike godine. Sada se bojimo istine, sada se bojimo istine.
Ima pesama i danas se naprave žive. Neke žive dva dana, neke nedelju dana, neke tri meseca dok traje letnja sezona. Neke i pre zime. Neke dožive i nekoliko godina, ali 50 godina neće da dožive nikad. Kao što su neke moje pesme, na primjer. 45-50 godina. Nikad neće doživjeti. Mislim, tako je. Vrlo je popularno biti pevač, posebno danas. Srbija u odnosu na broj stanovnika ima najviše pevača na svetu. A pevačica još više. I čim ima toliko pevača i pevačica, a ne pravi se nikakva selekcija, nikakav odabir, onda je to hiperprodukcija. A gde imate hiperprodukciju u bilo čemu, ne samo u muzici, onda kvalitet pada. O vanvremenskim melodijama govori činjenica da su mnogi muzičari kasnije izvodili numere Lea Martina. Izdvajamo grupe Laura 2000 i Van Gogh sa numerom Ima vremena za ljubav i lutke koje su na izuzetan način obradile čuveni hit Laku noć, draga. Pored festivala o kojima smo razgovarali, postoji jedan koji je vrlo poseban u vašem životu. Jeste. I to veoma, veoma poseban. To je festival Zlatni Orfej u Bugarskoj. Ja sam tamo nastupio i dobijem zlatnu nagradu. I uobičajeno je, kad neko dobije zlatnu nagradu, da mu se snimi neki potpuri njegovih pesama, kao mali show program jedan. I što je u redu, naravno, i opet moram da kažem, sudbina je tako htela. Za reditelja tog show programa je određena Vasja Koleba, moja današnja supruga. I tako čovjek ne zna. Ne zna. Kad bi znao gde će da se spotakne, što kaže, on bi seo. I hvala Bogu da se tako desilo. Eto, mi smo tolike decenije već srećno zaljubljeni. Za svički vas, a specijalno za ženami, za Vasja Koleva, pesen Ja te volim, ili ako je prevedeme, a ste običan. I to vam mnogo. I živite na relaciji? Relacija Beograd-Sofija, Sofija-Beograd. Inače, puno putujemo, tako da su naše relacije u raznim pravcima.
To je jedino što radimo, putujemo. A posebno danas, kad smo penzioneri. Jeste naučili bugarski jezik? Jesam, imam čak i diplomu da govorim bugarski, ali nisam ga 100% naučio. Zato što moja supruga je na svojim studijama učila i srpski. Tako da mi pričamo mešovito. Čuvaj se, čuvaj se, jer nežna si, jer nežna si, ljubav zna da bude zla. Drugačije se malo živi u Bugarskoj nego ovde. Ali se lepo živi. Ljudi su prijatni, dobro su nastrojeni, dobro. Prosto gaje velike simpatije prema Srbima i zato i jeste, postoji jedna solidna zajednica srpska tamo, ljudi iz Srbije koji rade u Bugarskoj. Rade razne poslove. Da li imaju firme svoje, da li imaju svoje restorane, i to vrlo poznati i posećivane. A nastupao jesam, snimao sam, učestvovao sam zapravo u nekim televizijskim emisijama i to u najgledanijim show programima, kao što je kod Todora Kolava, to je njihov najpoznatiji glumac koji je imao i najbolji show program tamo, i to sam baš onako imao svoj blok od sat vremena u tom show programu. Oprosti što sam tvoj ljubav krao, oprosti šta ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravo ljubav htela, jer si me volela. Oprosti što sam tvoju ljubav krao, oprosti što ti ljubav nisam dao, jer ti si samo pravo ljubav htela, jer si me čekala. A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećem bio, a ti, ti si me čekala. 90. godina su počele tužne godine za naš narod i u jednom trenutku prosto mi se nije pevalo više. Nisam imao želje da pevam više. Ja ne znam kome je bilo tada do pesme, osim nekim novokomponovanim koji su videli priliku da se eksponiraju i da zarade. Ja kao ozbiljen umetnik nisam želao da pevam. Srce mi nije dozvolilo da pevam. I to je trajalo za vreme celog rata. I onda sam i rešio bio da prestanem da pevam na kraju rata. Međutim, onda su me prijatelji nagovorili, Vojkan, Momo Kapor, moja supruga. Sedali smo u Maderi, u Bašci, oni su kazali, daj, nema sad ti, prestaješ da pevaš, takav glas se ne rađa dva puta ili tri puta u ovoj zemlji, nego samo jedan put. I napravili smo televizijski koncert, smo napravili u Studentskom kulturnom centru SKC-u, u onoj divnoj akustičnoj dvorani. I onda sam, naravno, počeo aktivnije i da pevam i da snimam, do 2001. godine, kada sam morao da napravim jednu pauzu iz zdravstvenih razloga. Otkrili su mi na grlu, na levoj glasnici su mi otkrili jedan karcinom i onda su to na vreme su to otkrili i to smo sklonili. Tu sam jednu godinu dana pravio pauzu i posle toga sam opet pravio koncerte do pre 4 godine. Ja više ne pevam. Kad se osvrnete, kako vam se čini ceo vaš život?
meni je lepo bilo. Moj život je baš bio lep. I imao sam puno sreće u životu. Možete da imate ogroman talent, ako nemate sreće, ništa nećete uraditi. Neophodno. Onda, naravno, velika je sreća i što sam upoznao svoju suprugu. Ja sam zadovoljan i srećan čovjek. Zadovoljan sam time što sam uradio. Mogao sam više, to mi mnogi kažu. Mogao si još više da uradiš, tako da... Ja sam zadovoljan onim što sam uradio. Možda sam i mogao više. Ali čim nisam uradio više, znači nije trebalo više. Tako da sam zadovoljan time što sam uradio, a srećan sam u životu, znači to... Ja živim jedan dosta dobar, prirodan život. Neću da kažem da je skromnost moja vrlina, ali ja sam jedan običan čovjek koji se druži sa ljudima na različitim, sa različitim profesijama, na različitim pozicijama. I meni je uvek lepo i prijatno i imam nekoliko vrlo bliskih prijatelja. Lepo mi je. Ako da, gospoda, još poživimo malo duže, bit će mi još lepše. Reci mi šta je ljubav, čuj moje srce, istinu ćeš znati. Reci mi šta je sreća, kada se budiš, pogledaj mi oči. U svakoj vašoj priči spominjete suprugu, u vašim intervjuima se spominje supruga, a niko je nikada nije video. Dozvoljavate da priđe da vas zagrli? Dozvoljavam da priđe. Dođi pio, da te snima. Neko je dozvoljava da priđete da ga zagrlite? Ali kad ti toliko lepe stvari pričaš u meni da te... Bar poljubim, Martin. Okrenite se da vas ja vide. Ja ti srećan sa mnom. Jes. Srce moje.